di facci avrà. Pozorište ima taj običaj da svake godine tradicionalno vas pozove, da vas ugosti, da vam poželi sve najlepše što činimo i ove godine. I upravnik Narodnog pozorišta, gospodin Đurović, pošto vi sve znate šta se dešavalo jer ste zajedno sa nama to sve ispratili, on će vas samo podsjetiti. Izvolite. Dragi prijatelji, po prvi put se vidimo u Muzeju Narodnog pozorišta, u jednom novom prostoru naše i vaše kuće. I pošto nije vreme kada treba govoriti dugo, a naročito ne vama koji ste celu godinu bili uz nas, na čemu vam u ime Narodnog pozorišta svesrdno zahvaljujem. Hvala vam što ste pratili naš rad, hvala vam što ste pomogli da u ovim ne baš najsrećnijim vremenima za kulturu pokažete šta je bitnije od nečeg drugog. I eto, ono što najviše ljude zanima, to je ulazimo u novu godinu čistih ruku, bez dugova i verujem puna srca. A verujem da će naredna godina biti uspešna, neka bude uspešna kao što je ova, pa ćemo biti zadovoljni. A vama u ime Narodnog pozorišta i vašim kolegama, želim da se još jednom zahvalim, da vama, vašim porodicama, poželim srećne nastupajuće praznike ili neke koji su možda prošli i da u narednoj godini budemo zajedno u zdravlju, radosti i sreći i da sve to radimo za dobrobit srpske kulture i naše publike zbog koje i postoji. Srećno živeli i srećno! Jingle bell, jingle bell.
svi